internet je ali isto umrežen. I koristim internet zato što imam dolaze koje nisu umrežene. I ovaj, ne znam tako mogu da odavljam gledati snimanje. U poslednje vreme samo koristim za učenje, prevođenje tekstova iz francuskog na engleskom fotografu. Ja sam umrežen. Stalno na Facebooku najviše i... Facebooku najviše. Isto, umrežena sam na Facebooku. Ja sam isto umrežena na Bandcamp. A zašto vam baš Facebook privlačen? Nijedno drugo dok se ne radi nešto? Pa, vjerojatno zato što možemo da čatamo s tim našim prijateljima, nebitno da li se s njima nalazimo svaki dan ili nikad ne možemo da se vidimo, zašto tako stičemo nove prijateljstva i otvoreni smo da kažemo nešto tim ljudima. Ima li koristi od društvenih mreža i ako ima kakvog mreža? Pa, ima, velike su koristi od društvenih mreža, ali ovaj, tu su pre svega taj brzina informacija, prenošenje i tako dalje, ali ima i mnogo zloupotrebe od strane, kako bih rekao, određenih ljudi, ali ja smatram to sve treba da se iskontroliše, osim nekim zakonima i tako dalje, i onda imamo samo pozitivne efekte društvenih mreža. Šta misliš ti, koliko vremena provodi na internetu jedan prosječan gimnazijalac? 2-3 sata negde je normalno, da kažem, to možda to najzastupljenije, međutim, dosta nama se čini da nekad ostavimo kraće nego što stvarno ostavimo. Sve češće koriste mrežu ASK? Koriste da bi postavili pitanja za koje ne bi imali hrabrosti inače ovako uživo, onda da bi čuli odgovore za neka pitanja koje su neprimerena, mislim, možda isto. Da li si čula da neko doživio neprijatnosti na internetu, recimo, kad je koristio chat roulette ili omegle? Pa, konkretno, ja i niko od nas sada nisu imali takve situacije, međutim čuli smo za neke naše drugove i drugarice. Konkretno, moja drugarica je ušla na taj chat roulette iz čiste radoznalosti da vidi šta tamo ima, jer su mnogi pričali, niko je naravno nije rekao šta može sve da vidi. I to je živjela to neprijatno iskustvo i previše je bilo prikazano. Nešto nije primereno njenim godinama. Da li roditelji znaju uvek na kakve sajtu im deca odlaze? Pa roditelji uglavnom ne znaju na kakve sajtu im deca odlaze. To je individualno, sve zavisi od odnosa roditelji i dete. Roditelji koji nisu izgradili neki odnos sa detetom od kad je bilo malo, ne mogu da grade sa detetom koji ima 16 godina. Dete hoće da ispriča roditeljima, roditelji vjerojatno ne žele da ih podrže u tome, uopšte nemaju razumijevanje i onda deca postane imaju više samopouzdanja da pričaju roditeljima što im se dešava. Zašto ljudi vole da sve češće kontaktiraju online umjesto uživo? Pa zato što ne dobiju osuđivanje od nekog drugog. Pa da ih ljudi ne bi osuđivali na osnovu njihovog fizičkog izgleda i da ne bi bilo neprijatno ćutanje. Pa ide li čovjek o tome da će online prijateljstvo zameniti prijateljstvo uživo? Pa ja smatram da ne. Ja mislim da će sve te upoznavanje preko interneta samo zameniti to, kako sam rekao, upoznavanje, ali prijateljstvo ne mogu da se zamene. Mislim da da, jer gledam po sebi, sad to mnogo više komunicam sa prijateljima online nego što se uživo vidimo, ono izbog mi nedostatka vremena i zato što ne želim jednostavno da istim s njima. Vidite li budućnost interneta za 20 godina? Smatram da će se velike baze podataka čuvati na internetu. Moje mišljenje o tome jeste da će doživljaj biti dosta živopisni, ali neće biti kao pravi doživljaj u prvom životu. Uče, uče, uče. To si rekla da ti... Luka. Luka. Pa, inače...